Evo nas u epizodi Povratak u opstanak, naše čuveno lečilište Rušanda, i tu smo u akciji Po vidu kaljuga. Kaljuga. Kao novi parfem, banatsko blato sa aromom steonih krava i manduljica svinja iz Srema. Ovde ima i ptica. Eno, neki golubovi tamo. Sad će jedna lasta jeste da se ugnjezde, a pije vode. To je vodomar. Jest. Vodomar. Jeste, to je vodomar. A možda i domar. Možda i domar, da. Postrojenje za preradu blata. Blata. Jeste, to je postrojenje za preradu blata. A tamo je sunce. Nebo. Jeste, to iznad nas je nebo. Kako dva idiota. Jeste. Sve stoji. Na nadmorskoj visini je 400. Jeste, 400. Nije 400, ovdje ima 75. 70. Tako. Jao. Jeste, ovdje ima 70 metara nadmorske visine. Evo sad. Nemoj to raditi. Da zamiriški. A šta je ovo? To je suva trava. Sigurno? Da. A? Gledaj. Jeste, to je suva trava. Evo, vidiš? Jeste, jeste. Sasušena. Evo, zeleno. Evo, da. Zeleno. Zelena. To je nekad bila trava. Onda su je nisu na vreme zapalili, ona se sasušila i više ne može da se koristi. Jeste. Suva, samo da se zarola, ne treba ne, ni rizla. Ne, to je rizla. Ma ni rizla, da, može, organska rizla. Pošto nije veštačka rizla. Što nas onaj lik